Je, znaš ti, brate moji, ko je jedina neporažena ekipa na svjetskom prvenstvu 2010. godine u Južnoj Africi? Pa vidi, sad kad bi krenuo da prebiram, ali nisam siguran koliko imam vremena, znači možda bi se i setio, ali nemam snage. A čim te ovako pitam, znači da je nešto. Da. Novi Zeland. Znao sam da je Novi Zeland. Odigrali nerešeno sa Slovacima, 1-1, izjednačili u poslednjoj sekundi. Sa Italijanima nerešeno i sa Paragvajem valjda odigrali nerešeno. Ispali sa tri remeja. Seća se ko ona Španija, Kamerun. A Španci su izgubili u grupi. Španci koji su posle sve utakmice dobili 1-0 od osmine finala. Sve su dobili 1-0, uključujući i ono Iniesta u produžecima protiv Holandije. Tako da Novi Zeland jedini neporažen. Divota. Znači, lovci Najkole. Oni su zvali, u ragbi su bili All Blacksi, a ovde su bili, su imali neki nadimak, sad se zaboravio nešto na tu temu. Ali viš, interesantno da te neke reprezentacije ne naprave nekakav uspeh, ali ostanu upamćene po nekakvom bizarnom momentu, ostanu upamćene u, pa reka, to je istorija fudbala, to je istorija svetskih prvenstava. E vidi, dolazi nam Ivan Golec. E, pričat ću o engleskoj, znači mnogo. I o engleskoj ću pričati, o rock'n'rollu, bit će divna priča sa Ivanom, tako da moram brzo da se pohvalim sa dresom. Vidim dresom, ali vidim. Da se vidi ovdje ili moram da stavim? Nemanja Radonjić, divno. Pa eto, to. Divno. Nemanja originalni Torino je, imam tu sreću da svaki godin idemo sad u Torino i ona priča da u Torinu svi navijaju za Torino, gradski, je tačno. Apsolutno. A sve ono okolo je zaista Juventus apsolutna prednost u odnosu. Meni je drago što si obukao taj dres, nisam ni znao, naravno, zato što prošli put kad si imao dres Zambije, dobro. Pa, bilo je i pozitivnih komentara i neko je pomenuo zašto nemate i Torino. Stvarno? Da, i ti si očigledno se nameračio na ove timove, znači pričali smo o nesreći reprezentacije Zambije, a Torino je takođe imao avionsku nesreću 1949. ukoliko se dobro sećam, to mi je sad palo na pamet i oni su ljudi bili neprikosnoveni u Italiji do tada i čitav tim je izginuo. Ceo tim rezerve, stručni štab. Nikada više Torino nije bio to što je bio. Bilo je par nekih pokušaja, igrali su neke Evrokupe, ali daleko je to bilo od tog Torina koji je bio jedan od najboljih do tada, svih u istoriji, do tadašnjoj istoriji fudbala u Italiji, jedan od najboljih timova. I vidiš, to je jedna teška sudbina, ali u pravu si, ja kada sam bio u Torinu i u Torinu sam zaista viđao u centru grada mnogo tih. Naravno, ima Juventus svojih prodavnica, da ne bude zabune, ali Torino je nekako gradski tim koji ima svoje neke bikovi, su vrlo popularni. Tako je, to je, oni su tih 40-ih bili neprikosnoveni. Inače, to verovatno ne znaš, 1926. su bili prvaci Italije. I sledeće godine su im oduzeli titulu, jer su navodno nameštali sa Juventusom utakmicu. I to je prvi put bilo, eto, pre skoro 100 godina da je u Italiji zbog nameštanja postali mahiri. Imali su oduzetu titulu i onda su ukupno spojili 7 titula. Pasta, pizza, nameštanje, to? Tako je, tako je. I još neke stvari. I 70. i Espresa. Realno, mada nije ovo naš, nije naš. Ovo naš je... 76. su posljedno bili prvaci, a Nemanja je bio kod njih sad skoro. Otišao u Majorku, sad tamo vidim nešto ne igra baš u Majorci, nešto ulazi sa klupa u igru malo, ništa još uvijek nije uradio. Nemanja je po meni jedan od najneiskazanijih fudbalera u istoriji ovih naših prostora uopšte, sa nestvarnim talentom, moje mišljenje, da je mogao da napravi bukvalno, brutalnu karijeru, bukvalno da bude među najboljim igračima Evrope. A zašto nije to... Od čega je to zavisilo? Ja mislim od njegove glave. I kako je i sam trener Torina rekao, zapravo predsjednik Torina rekao, ali upotrebio onako eufemizam, rekao je da nema dovoljno mentalnu snagu. A da budemo potpuno iskreni, mislim da su ga splavovi ubili. Šteta. Splavovi... Šteta. Neprijatelj broj jedan srpskih fudbalera. Zato što ima, gledamo, fizičke predispozicije, brzinu i tako dalje. Neverovatno. Imaju strahovite. I da je
igrao, da nije Srbin, da je nekakav Brazilac, Španac, nije bitno, da mislim da bi sasvim drugačije bio i tretiran sa tim predispozicijama svojim koje posjeduje, ali dobro. Nećemo reklamirati proizvođača dresa, ali kada si već u tom divnom outfitu, ja moram ti kažem, ja i kratki smo, evo stiže gola svakog trenutka, znači, ali ja moram, jednostavno, nemam klasičan Winner Loser, ali imam Winnere. Oni su van vremenski, bile konkurencije u prethodnoj emisiji, a ovaj sada moram da ga ispomenem. Ti znaš da je Mrsać? Ne, bez nas stvarno. Ne. Postoji fudbalski klub Morava iz Mrsaća. Mrsać je mesto pored Kraljeva. Obožavam tvoje. Znači, Morava iz Mrsaća je peti rang takmičenja, to je Raški okrug, Raška okružna liga. Ljudi su, sad nećemo reklamirati, kao što ni ovog proizvođača dresa ne reklamiramo, oni su uputili, izašao je čovjek, uputio je cirkularno pismo, odnosno javio se određenim proizvođaču, britanskom, škotskom, da budemo precizniji, i ono, APP. Tako je. Ljudi su njemu odgovorili, oni su dobili garnituru dresova, znači to je klub u kojoj igraju i... Izvini, i domaći gostići. Domaći gostići, tako je. I onda je on... Čovjek došao i rekao, poruka, da. I dobili su dresove, igraju peti rang takmičenja, što kaže jedan prvotimac tog tima, ili dobijete neke pare, imaju par igrača koji studiraju u Beogradu, pa dolaze i dobiju neku naknadu za prevoz. Ne kaže ove lige u kojem predobiješ batine ne u lovu. Normalno. Ali jedan divan gest i jedan divan, prvo pre svega jedan preduzetnički potez, gde su bez ikakvih problema se javili, ljudi pročitali, saslušali, dozvolili, poslali, tako da Morava iz Mrsaća mi je viner ove nedelje. To sam pričao, nisam zapamtio, iskreno da je to Mrsać. Sad znaš da Sarajevo, da. Evo ga, Ivan, izvolite. Ivane, dobrodošli u kafić. Može kafica jedna da se... Što sam dovoljstvo, hvala. Hvala što ste došli u ovaj naš beogradski kafić, pošto znam da živite tiho, mirno. Kako ova džungla sada, jel možete da se nekako snađete? Pa, vrlo teško. Jedino kada su prijatelji u pitanju, onda malo poremetimo taj mir i tišina. Uživamo u prirodi, u tišini, lepoti, prosto... Od uvek smo tako živjeli, moram da kažem. Normalno, izađemo mi sa prijateljima i do kafića i do restorana, ali nekako kada se vratimo kući, to nam je najlepše. Šta ćemo sada da popijemo? Kafu, normalno. Mislim, imamo da svašta, ali mi kajde kafa kao finis popa, da. Kao deo onog protokola dobrodošlice, zapravo. Jeste, hvala. A kažete mi, posle svih tih godina i mnogo godina u inostranstvu, u Englesku pre svega, sad pričali smo o nekako priroda i travnjak koji imate tamo kod vas u vašem malom raju. Posjeća to malo na englesku travu i na... Da, baš tako. Prijatelji kada nam dođu u posetu, njihov prvi komentar je, pa ovo je lepše od Wembleya. Ja sam imao sreće i zadovoljstvo da igram na Wembley, znam kako to izgleda, a inače smo živjeli u najlepšem kraju Engleske, u Hampshire, u Chandlesfordu, to je između Southamptona i Winchestera i Romzija. I tamo smo imali prelepu kuću i dvorište u kome sam ja vodio računa i kosio i to je baš bilo onako za uživanje. I deca, recimo, to je svakodnevno je bilo puno iz komšiluka dece i baš onako i prskalice, ono, zadovoljstvo i bilo u to vreme ogromno, nekako tiho se i mirno živelo i tamo i bilo je mnogo, mnogo reda. Ja se sjećam, kada smo došli u Englesku, recimo u petak u 5 sati se sve zatvara i do ponedeljka u 9 ne postoji ništa. Pričamo o nekim 70-im, ali tako? Tako je, pre 46 godina, eto... Pa i dalje je na zapadu manje više tako, nije kao kod nas da je non-stop kod njih i dalje. Pa igrom slučaja u našem komšiluku, imali su dve čerke, vršnjakinje naše, Ivana i Andrijane,
Tako da smo se tu združili se mnogo i mi smo jako dobri. On je bio prvi čovek IBM-a za jug Engleske. Tu je selo Hursley između nas i Winchestera. Sjećam se, oni 5 godina su bili u Americi, gde je on išao na vežbanje, jel te, spremali su za posao. I sjećam se našeg prvog susreta i razgovora, oni su bili oduševljeni Amerikom, jel, kao tamo 7 dana, 24 sata, što god, kad god. Pa kažem, da, ali Bog je stvorio zemlju, znamo kako i na koji način. Čemu služi taj 7. dan? I onda se oni, normalno, nasmeli. Prosto, ta amerikanizacija je došla u Evropu jako brzo i, nažalost, učinila je čoveka potpuno, potpuno ga je promenila, jer znam kako je bilo osjećanje i raspoloženje i atmosfera. Kad dođe četvrtak, već imamo trening, normalno, u 10 sati, ovo je bio 10 za 15, oni kažu, sutradan je petak, već u vazduhu osjećate nešto jedinstveno, specifično, vanredno. Petak popodne, kad se završi u 5 sati, kad se stave brave na firme, kafići, restorani, to je prepuno. Svi žive za to, ili putovanja ako smo na strani, zna se, specijalne kompozicije su išle u autobus i tako da je. Prosto, u vazduhu je bilo nešto što je bilo veličanstveno, a i mi smo... Ja sam mogao da igram svaki dan utakmicu, toliko mi je to nedostalo. Ali pričali smo o tom odmoru, ali kako to objašnjate da Englezi, recimo, jedino su u Engleskoj, igra 3 kola za 5 dana ili tako dalje, to tamo samo kod njih postoje. Jeste, baš tako kada sam sa kolegama i sa medijima razgovarao po dolasku, posle prve te sezone moje, znači pre 46 godina, imao sam zadovoljstvo da već tamo negde u martu igrali smo finale kupa, to je poslednja utakmica na Wembley odigrana pre 100.000, istorijska, i moja supruga deo te istorije, pošto je ona bila tu i gotovo na svake utakmice išla. Na veliki petak igramo u 3 sata na Stamford Bridgeu proti Chelsea, pobedimo 2-1. U subotu u 3 sata igramo protiv West Bromwich Albiona, jedna od najmoćnijih ekipa na svetu. Sa Ridgesom i Cunninghamom, to je onaj... Tako je, Brian Robson, Peter Barnes, to je bila čuda ekipa. Igramo 1-1, a u ponedeljak u 11:30 protiv Tottenhema igramo 3-3. Vodimo 3-0 na poluvremenu, za malo da izgubimo utakmicu. A to samo može na ostrvu da se dogodi, nigde više na planeti. Znači, za manje od 4 dana, 3 utakmice. Ali to nisu obične utakmice. To je pakao. To je bila liga za vukove, mislim, zaista veličanstvena, moćna. I bojim se da... To je najlepši deo istorije. Imao sam sreću i zadovoljstvo da budem deo te istorije. Kažite mi, u to vreme, da sad mu napomenemo i ovim mlađim koji nas prate, Ivan Golac je otišao 78. Tako je. U Southampton. Jeste. I bili ste prvi... Stranac. Stranac. Tako je. I da kažem prvi Jugosloven. Jeste. I doći ćemo i do toga, vratit ćemo se na to kako ste otišli zapravo i sve to. Ali me zanima jedna stvar. Kasnije, znači, vi ste povukli jednu, da kažem, čitav talas jedan jugoslovenskih igrača koji su nakon vas krenuli da igraju u Engleskoj. Malo se zna da su, recimo... Tada, to još nije bila Premier Liga, bila je prva divizija, tako je, 4 divizije su bila. Ali tada su osim vas kasnije igrao Radomir Antić, je li tako? Da, Antara je došao 81. Prvi je došao Borota. Borota, pa igrao onaj Boško Janković, to je igrao u Željezničaru. U Middlesbrough, tako je. U Middlesbrough, tako, pa bio Radojko Avramović. Radojko u Notts County, u Swansea su bili Ante Rajković i Džemo Hadži Abdić. Frfa Mužinić je došao u Norwich. Katalinić je došao u Southampton 80. A to se sve događa 2 godine posle vas. Vi ste prvi, tako kažem, povukli ste taj to novu. To se zna zato što on je u to vreme bio novinar. Znam. Pratio se, tako da. Tako je, znam. Ja sam pre toga bio novinar, pa sam batalio, pa sam vratio. Ante Mirošević.
I Ante Miročević je bio u Sheffield Wednesdayu kod, ne, jeste, kod Jacka Charltona. To je zapravo, teo sam vas pitam, znači bilo je desetak igrača jugoslovenskih u to vreme, sad pričamo o Premier League, kako, a u to vreme Engleska je isto važila za jednu od najjačih liga i imao si i Nikola Ivanović posle otišao u Manchester United. Tako je, znači imao si jedno 10, 11, 12 igrača koji su igrali u Engleskoj tada. Ajde, sada, ondašnji. Da, sada, ajde, to je Engleska, recimo Britanija, Celtic, kad je igrao finale Kupa šampiona tada. Imao je sve igrače, ne samo Škote, nego su svi bili rođeni u radijusu od 30 km oko Glazgova. Kakva je bila centralizacija, koliko je to sada. A vi ste zapravo, onako da kažem, malo otvorili vrata. Jeste, ali to je jako interesantna priča, kako ste vi zapravo otišli. Da, priča je baš jako interesantna, jer Galatasaray je htjela da dođem kod njih. Ja nešto nisam žurio, nisam bio raspoložen. Zašto? Jer sam znao da moram da idem na ostru. 11. maja 60. godine igraju Engleska i Jugoslavija na Wembleyu. 3-3, veličanstvena utakmica. Mi vodimo 3-2 do 89. minute. Jimmy Greaves izjednačio 89. minuti. I kad smo se sreli kasnije na testimoniju jedne utakmice i tako pričamo, ja mu kažem, sjećam se tvoj gola protiv Jugoslavije 60. To me pogleda ako čuno da li je moguće. Da. Gledajući tu utakmicu, ja sam imao 9 godina, eto, ne puni 10. Kažem, ovo je stadion na kome ja moram da igram i ovo je jedina zemlja gde ću ja igrati. Dolazi vreme Rolling Stonesa, Beatlesa, Trollsa, Who i tako dalje, Small Faces, A Move, Status Quo. Ja, što nisam tada živeo, majko. To je romantika. Vratit ćemo se na rock and roll posle. Znači, nema pesme, grupe i pevača da ja ne znam. Znači, 65. godine Status Quo, a to je bilo na radio stanici Piratskoj, Radio Luxembourg, Tony Blackburn, Pictures of Mastic Man. Ja je slušam, ali kako, pošto je otac moje vojno lice, to 9 sati se išlo na spavanje, sutra škola, obaveze i tako dalje. Kako spavanje u 10 je top list? Kako? Onda roditelji odu i čekaš do 15, do 10, oslušneš. Stari, dobri Nikola Tesla, nađem Radio Luxembourg i eto, slušam do ponosi top listu. Da se bude interesantnije ti Status Quo koje sam slušao i koje sam prve onako zavoleo, dolaze na našu utakmicu u Southampton i satima pričamo i razgovaramo. Rossi Parfit, Lancaster Coughlan, Mickey Moody, Dwight Snake dolazi, tako satima razgovaramo. Dave Clark Five, kad je čuo da su bili moja omiljena grupa, šalje mi po Dave Watsonu, tu Ivan Goodluck, Dave, tako da, znači nije bilo šanse. Sudbina, ne. Svi imamo svoju misiju na ovoj planeti, ona je zacrtana. Prosto, mi nismo mogli pre 28. godine da idemo. Jeste. Jer 73. smo bili veličanstven turnir u Madridu. To je najveći turnir koji je ikada odigran. Atletico Madrid, tad su doveli Ajalu i Heredio, argentinske reprezentativce, Milano sa Gianni Riverom, Bisson, Snellinger, mislim, ekipa, Benfica i mi. 70.000... Southampton, Partizan? Ne, Partizan. I tad je bio Argentinac Lorenzo je bio trener. A s prijateljima se, ja čuvam Ajalu, on ima jako dugu kosu, a ja sam u to vreme imao dugu kosu. I kad su igrali protiv Crne Zvezde u Beogradu, Blagoje Statov i ja odemo da ih obiđemo. I Lorenzo trener i svi Argentinci ovi igrači da se dođe u Atletico. Međutim, da je 20. godine, nema šanse, 28. godina, gledaš kad će doći, ali nije mi žao, pošto je moja destinacija već bila određena, to je moralo da bude ostrvo. Znači, 15. juna 78. ja punim 28. godina, stičem pravo na odlazak u inostranstvo, kao i moja generacija cela, Moca Vukotić, 150. Moca odlazi u Bordo, a ja odlazim u Southampton. I kreće ta, opet i tu bilo malo problemčića, bilo neki Alan Hardeker, sekretar, generalni sekretar Engleskog fudbalskog saveza i jednostavno nije imao mnogo simpatije za našu zemlju i za ove prostore. I on mi je napravio problem da prvu utakmicu
ja sam 29. jula 78. godine odigrao prvu utakmicu za Southampton protiv Sunderlanda na Roke Parku. Pobedili smo 1-0. Ted McDougal, Škotlancu, nije dao neviđen gol glavom sa 20 metara. To samo može tamo opet. Glavom sa 20 metara. To je kao na kontinentu voleje kad hvate. Tako je to izgledalo. I napravio mi problem da nisam igrao prvu utakmicu, pardon, protiv Norića, ali igramo utorak protiv Boltona na našem stadionu, na Delu. I ja do 7 sati nisam znao da li ću, Lori McManamy, kaže, Ivane, spremaj se polako. To mi je bio menadžer tada. Tako je, Lori McManamy, jeste. I onda su oni intervenisali preko PM, preko parlamenta. I u 7 sati meni stiže da mogu da igram, u pola 8 počinje utakmica. Tako da krećem protiv Boltona i onda već kreće ona prelepa priča. Wembley posle, eto, nepoj 7-8 meseci. Prvi sam odigrao 100 prvenstvenih utakmica, bio igrač godine 81. kada Keegan dolazi, Kevin Keegan dolazi iz Hamburga. Vraća se u Englesku. Tako je, u Southampton, 80. dolazi. Te sezone sam ja bio igrač godine. 85. godine Southampton bira 100-godišnji tim svoj. Ja sam izabran u taj 100-godišnji tim. Najbolji tim 100-godišnji Southamptona, tako je. A na mom mestu igrao niko drugi do Sir Ralph Ramsey, local boy, koji sa njime su osvojili titulu prvaka sveta 66. godine. 99. se bira Millennium Dream Team i u Millennium Dream Teamu sam, tako da, eto, tvorac je tako hteo da budem u tri kuće slavni, što je retko. Ne sa ovih prostora. Znači, Pani Valjak, to smo mi, nas, koliko je bilo, 16-torica, 18-torica u stvari, u 36 besmrtnih kući slavni Southamptona od 93. godine, a 2019. u kući slavni Dundee Uniteda. Tako da, doćemo i do Dundee-a i do trenerskog posla. Ali eto, to je, znači, moralo je da se to dogodi. Ali ja bih pre, nas se slažeš, pre nego što se vratimo na futbal. Izvini, samo imam jedno za Southampton još. Kad je došao Ivan, izvini, molim te. Znam da, ako je to tačno, da su vas na početku sačekali neki vrlo ovako negativno i neko je bilo te pizeo, evo ga neki novi Indijanac. Je to tačno? Tako je. Dobro, šta je to bilo sve? To je vrlo interesantna priča. Alan Ball nije bio u Southamptonu tada, pošto se period od 2 meseca uvek su koristili da odu u Ameriku, da odigraju malo, uzmu para i tako. A Lori McManamy, koji je vrlo mudar i šmeker, nije igrao mnogo lopte, čak nije bio neki igrač. Alan je stavio u stočionici da Alan i ja, jedan pored drugog smo, da se skidamo. I sad dolazi Alan iz Amerike, mali riđe, na vrata se pojavljuje. I tek neko dobaci, otprilike imamo novog Indijanca nekog što ste. I oni se smeju onako već kako ide. On prilazi meni onako. Ali oni ne znaju da vi to razumete. Da, ne kapiraju. Da, da. Za njih je bio šok da sam ja govorio engleski. Sasvim solidno. Normalno neke kvake, što kažu, nisam, ali brzo sam to pohvatao. I on dolazi, dobrodošao i tako, onako prepotentno seda i ja samo sam preko svih oko da vidim ko je taj, bio Steve Williams, igrao za Madrid. Što je dobacio? Jeste, igrao za Madrid reprezentaciju engleske. Posle mesec dana Alan Ball i ja imamo isti tretman u klubu. Da. I baš jedan incident je bio neprijatan sa njime protiv Arsenala na utakmici, koji je Kevin igrao tu utakmicu 80. godine. I Alan, tuširamo se nedelja, jel, i masaža, i on kaže, stari pro zavodi red, jer njemu niko nije smeo ništa da kaže od njih. Ja sam, bilo nešto, ponašao se, ne valjalo, i onda morali smo da to doteramo, tako da, kaže, stari pro zavodi red. Znači, malo ste tu, slačionici... Pa malo tvrđe je to, ma nema, pa nema. Stigali, u Southamptonu, stigali isključivo desnog beka ili ste dobijali neke druge... Da, igrao sam na par utakmica u sredini terena, desnog halfa. Jedna od prvih je bila na Goodison Parku protiv Evertona, protiv Dobsona, engleskog reprezentativca. Ali, igrao sam, znači, ništa ja nisam menjao u odnosu na igru u Partizanu, tako je. I Mike Shannon i Bobby Charlton biraju najbolju utakmicu Southamptona i Manchester Uniteda. I sad,
Šenon diktira naš tim i kaže Ivan Golac, what a great character, he was the best right back on the right wing. Kaže, on je bio najbolji desni back na desnom krilu. Jer motor ekipe, imali šta lepše? Znači u slačionici u kojoj sede Alan Ball, Kevin Keegan, Peter Shilton, Dave Watson, Charlie George, Chris Nichols, Steve Williams, Joe Jordan i društvo. Lori McMahon počinje sastanak, tabla je tu. Kaže, Ivane, kad ti igraš, igramo mi. A Observer ugledni, uvek je ono bilo uokvireno. Ivan Golac je talisman Southamptona. Kada on igra Southampton, se ima bombardovo stalno. Jednostavno, motorika moja je bila takva i mogao sam, kaže, ja sam mogao svaki dan da igram utakmicu. To mi je bilo ono, i uživanje na ostru, posto eto, kažem, i ambijent i sve vuče vas, prosto ta publika, teren, to je jedna... Samo ti kažem da ćete razvaliti u kvizu danas, to budi sigurno. Znači, prvi poraz mi se sprem, ne rešeno. Ja sam teo, malo da se vratimo, mislim, vratit ćemo se na Ostrvo, jer ima tu i Škotska, ima tu svega i svačega, nego sam ja hteo, malo pre ste se dotakli, pa ste nabrali status quo i tako dalje, i tako dalje. Ono što ja znam, da ste imali, da ste hteli ili imali ili hteli, sad ćete vi da nam odgovorite to, bend ovde, kad ste bili 16-17 godina, koliko ste imali. I taj bend, ko sam ja uspeo da nađem, je trebalo da se zove Slomljeno staklo. Tako je. I to nema veze sa onim kasnijim slomljenim staklima koji su postojali i imali nekakvih hitova. Ne, pa mi su pretečno bili. Da, da. Ali su ukrali. Ali, da. Mi smo ga zaštitili. I bili ste bubnjer. Jeste. Zbog Charlie Wattsa, zbog Charlie. Bravo. Prosto ta, da se nisam bavio muzikom, ja 5 godina sam i siroharmoniku učitelj mi je bio jedan predivan, genijalan čovek koji je bio šef orkestra Garde, Mija. Tako da 5 godina sam, muzika bila, da se nisam bavio fudbalom, verovatno bi otišao na tu stranu. Ogromna je bila ljubav prema muzici. Znači, govorimo o na hiljade i hiljade ploča, CD-a i svega imamo. Znači, nije bilo ni jedne pesme, ni teksta i grupe da nisam znao. Jednostavno, kažem, status quo su, ono, rock i njihov stil je bio veličanstven, mislim, stvarno su najjača rock grupa, ali... Otvorili Live Aid. Tako je. Dovoljno da... Jeste, jeste. Kažem, Rick Parfit, kad se čujemo ovako, on je bio jako dobar sa Dave Watsonom, kad u hotelu smo negde i on zove, tako pričamo. Ja sam uvek, kad se čujemo, kaže, how are you, bad man? Njemu bilo smešno to... Ali sve kreće sa Beatlesima i She Loves You, mislim, tad je eksplodiralo sve, Stonesi su moja, da kažem, pošto sve njihove albume imam. I onda ste to rešili da prenesete ovde na sobstveni opus muzički. To je, Charlie je čudo bio bubnjar. Ono što je interesantno, što malo ovih znaju ljudi, Charlie je genijalac bio i on je jedini bubnjar koji je pratio solo gitarista, Richarda, svi, ono je bilo obrnuto kod drugih. Tako da Charlie je izuzetan bio i sve njegove, recimo kada tri moje najomiljenije pesme, ili ajde da kažem četiri, a tu sam birao kada smo osvojili kup u Škotskoj i Walteru Smithu da jedno lansiramo, to su bili The Last Time, koja je bila veličanstvena. A ono što u toj pesmi, kada sam Rangersu, pošto Walter nije mogao da me smisli, to je trebalo da bude deveti trofej Rangersa, to je bio istorijski, nikada više nisu mogli ni da priđu tome. A u Last Time, ja sam mu to i govorio, kažem, I told you once, I told you twice, but never listen to my advice. Ja sam vršava sa... I told you once, I told you twice, someone have to pay the price. Znači, ono što je bilo na terenu, to je zapravo tekst pesme. Tako je. A i vičite malo, mnogo ste lepši čovjek od Charlie Wattsa. Ali tu ste nekako imate ovaj taj... Charlie imao dušu u Stonesima, onako, i on je nekako, vidim i sada da... I da se vratimo, šta je bilo sa bendom? Da, Broken Glass, to je... Pa trajali smo jedno godinu i po dana, ali...
obaveze, škola, gimnazija, igranje, fakultet, pošto ja postao otišao na poljoprivredni fakultet, tako je. Jel, ljubav prema prirodi, eto, od malena me već opredelila, znači šta ću posle gimnazije raditi. Tako da, Broken Grass, ali naš, onaj prvi hit koji smo mi, i čak smo i snimili na magnetofonu, lepo, to je bila Gloria, Them grupe, to je jedna, mislim, Van Morrison, genijalac, jedan od, za mene, uz, recimo, Petera Greena. Jedini koga sam hteo da gledam u životu i nisam ga gledao. To ti na bucket listi bilo i gotovo. Van Morrison, i on neće doći, žena mu je Srpkinja, inače. Eto, a ime mu je Ivan, samo što je on skratio na Van, Irac, iz Belfasta, jel? Gloria bila himna, prosto. Znalo se, mi smo to snimili, bili i dovolj do druge pesme, ali Stonesi pogotovo su bili naša ovako grupa, It's All Over Now, to je, od It's All Over Now ja sam krenuo da... I to ste mogli da pevate isto. Lagano, ja sam u to. I used to love, but it's all over now. Znači, na uštrb rock and roll karijere pojavila se uspešna fudbalska karijera. Dobro, i to ima sve svoje, kako da ne. Sve negde... projektovano. Zacrtano i napisano, tako je, i odigrao sam, imao sam sreću da na stotine lepih utakmica odigram u Partizanu, u Southamptonu na Ostrovu, tako da jeste. A kažite mi samo još jednu stvar, bili ste u Partizanu 10 godina, jeste, tako? Jeste, jeste. I to je imali ste tu jedna odlična generacija, kad sad nabrajate koji je sve tu igrao za tih 10 godina bez trofeja, sve do onog Bjekovićevog gola u Ljubljani. Znači, ali to je ona post-briselska generacija, tu je 10 godina, tu su prodefilovali neki fenomenalni igrači koji su čekali, Partizan je čekao 11 godina titulu tada. Tako je. I to je bilo, znači, prilično... Iznenađujuće, nije to bila ekipa... Dobra ekipa, ali nikako... Nije to kvaliteta, ali konkurencija je bila strašna tada. Pa evo, mi smo imali 73. četvrte, kada je svjetsko prvenstvo bilo u Nemačkoj, najmoćniju ekipu. A nijedan od nas nije išao na svjetsko prvenstvo. A tu ste se nešto pobunili, nešto ste imali nekakav konflikt sa Miljenićem, čini mi se. Ba, prosto videći, ja sam bio mlad, možda je buntovnik, Rolling Stones su buntovni, pa kao eto ga i on. Buntovnost, to je ono što me usmerilo u životu, to je bio moj pravac, a to je sloboda i istina. A ljudi najmanje vole to. A to vam je pomaglo na terenu? Kako da ne, kako da ne. Ja sam... Englezi su bili šokirani. Kako je moguće? Ko ide na svjetsko prvenstvo u Španiju kad vi ne idete? Ko je taj ko igra za reprezentaciju? Ja kažem... To je 82. 82. tako i u Španiji. Kažem, ta reprezentacija me nikada nije interesovala zato što nije bila najbolja. Kada najbolja bude u pitanju, onda će me interesovati. Jer mislite da je to bilo zbog onog famoznog ključa ili je bilo zbog velike konkurencije? Je zaista bila, liga je bila jaka, ili zbog treće stvari, a koliko se ja sećam, ja sam mlađi, ali Biško to ne veruje i dan danas, koliko je zapravo uticalo na to, jer činjenica je bila da kada u to vreme igrači odu u inostranstvo, da su vrlo retko bili pozivani iz inostranstva. Sem ako nije neka interesna. Da, tako je. Tako je, baš tako. Evo, upravo to, 73. četvrte, mi imamo najmoćniju ekipu na našim prostorima. I Statov, ja, Jantić... Kunovac? Ne, to je kasnije. Gale Bošković, Paunović Budišić, Živaljević, Bora Đorđević, Cvetković, Vukutić Bijaković. Mi meljamo, znači, ne može da nam priđe niko. Dobijamo sve ekipe lagano. Čak i u Tuzli. Čak i Tuzli. E, šta je interesantno, znači, prvi trofej Marijana 74. godine, tako je, februar, Velika četvorka. E, tad, ovo danas samo posledice, mislim, prosto nerešivo je sve. Tu su uzroci glavni, i pre toga još. Sule Rebac kaže, ako ne ide Vladić, ne ide Bajević, Marić. Znači, Miljan Ribar i Sule Rebac. Komisija selektorska. Tako je. Rebac, Ribar kaže, ako ne ide Hadžiabdić, ne ide Katalinski. Tako da jedna suluda šema je napravljena i svi su oni išli. A da ne govorimo da su išli i drugi. Potpuno nejasno šta, u vezi čega, zbog čega i kako.
uvek se nasmejem slatko, pa da budeš tragični, jer bi 76. prvaci u Beogradu evropsko prvenstvo, mislim, tragedija. I izjave Oblaka, to onako baš mi slatko nasmeje, u stvari to je ta, on je onako naivno izašao i rekao, kaže, da, čuo sam i ja da neko mora da igra da bi se proda. Da, to je tada reći. I zato mi... Sada krenulo. Kako da ne? Pa, jedna divna knjiga Šećerov, Zoran, prijatelj moj, napisao Balerinu, o Mikici Arsenijeviću. Još tu ćete videti njegove priče i kako se selektirao, pa on kaže za nekog igrača, pod mene nikada ne bi mogao da igra. Ali su mu obećali u klubu da će preko svoje veze da ga uguraju. Tako da, ja sam mu često o tome i pričao, Jugoslavija je morala da bude svetski prvak barem jedan put, a evropski kad je htela. Nikada nismo mogli, nikada nećemo, upravo iz ovih razloga. Ono zašto sam se ja uvek borio, a to je da znači, napravimo najbolju ligu, da će najbolji biti prvi, a najslabiji ispasti. Pa šta su Zvezda i Partizan u odnosu na Milano, na Manchester, na Gigante, na Rangers? Ovo su institucije, države, jače od država, kakvi ovih istočno-balkanskih, kako kažemo, i mnogih evropskih. Pa znate šta je Rangers? E, to je interesantno. Moja prva utakmica posle Sunderlanda. Ja sam dobio nedelju dana da dođem u Beograd, završi se poslovi sa porodicom, da se... Southampton, jeste. Dolazimo na terminal 2, to su evropski letovi, ovi Southamptona čekaju, suprugu i decu i sestru od tetke koja pošta sa nama, voze u Southampton, ja idem na terminal 1, letim za Glasgow, tamo se igra Caledonian turnir, Glasgow Rangers. Vi kad dolazite, klub koji je osnovan 1871. godine, vi kad dolazite, vidite da je to tvrđava, mislim, prosto. Ibrox, to je... E, na tom Ajbruksu sam ja imao veličanstvene i protiv tih klubova imao sam veličanstvene trenutke i doživlje. Tako da, kad dođete tu i vidite i shvatite, a što ne bi kod nas ispao najslabiji, da li se on zove, nije bitno, apsolutno kako. Jer bismo onda došli u situaciju da pravimo ozbiljne i vredne i kvalitetne stvari. Da bi najbolji igrali, najbolji bili selektirani. Kako je, ja sam uvijek postavio pitanje, molim vas, objasnite mi sam, prvo dajte mi ovako objašnjenje. Koji su vaši kriterijumi po kome vi selektirate i birate? Od predsednika, sekretara, igrača, selektora, trenera i tako dalje. Nikad niste dobili odgovor, ne možete ga ni dobiti. Kada je selektor na ovim prostorima javno izneo narodu ono što je trebalo da se dogodi, a što je planirano? Nikada. Potpuno, to nigde ne bi moglo da prođe. Nigde ne bi mogo da prođe. Mislite, neka vrsta odgovornosti prema javnosti, prema javnom mnjenju i... Da biste imali odgovornost prema javnosti, morate imati prema sebi pre svega. Jer kad ja imam prema sebi odgovornost, ona je sve drugo limunada i laka priča. Tako je. Nikada prosto nismo imali taj kvalitet, jer istina, i to je frapantno, i istina je nešto najviše čega se boje ljudi. A kako ste čisti, mislim... To posle toga, posledica tog vašeg stava i svega onog što ste videli, je bio onaj istorijsko ne, koji ste vi rekli Miljaniću, 82. 81. godine, dakle, dolazimo, uvek naglašavam, nema uspeha bez spokojstva. Samo spokojan čovjek može biti uspešan. I taj uspeh je onda vredan. 81. godine, znači, Kevin Keegan dolazi iz Hamburga, igraš godine Evrope, dve za redom. Logično je da bude, on je gazda ostrva. E, u toj sezoni sam ja igraš godine, što je prelepo. Znači, jer u knjizi Southamptona, tamo da je istorija svih igrača, na mojoj strani stoji Darling Southamptonove publike, što je prelepo. Ja sam stranac. A da ne kažem, eto da... ispred jednog Seraf Remzija biraju me u stogodišnji idealan tim. I gore u loži srećen se sa Miletom Kosom i Petrom Lazovićem, inače velikim prijateljim. I Biljan vidi me, dolazi da čestita i kaže, šta radiš 12. juna, ako ništa, na odmoru sam, da ide se u Tučepe. Mi smo išli u Tučepe zbog dece, tu nam je bilo lepo, mirno, fino, onako, imamo dosta prijatelja.
E, kaže, odlično igramo u Splitu, utakmicu reprezentacija i selekcija stranaca. Sad i Mile i Petar znaju moj odgovor. Ja, Mile Kos je, mi smo, znači, otišli augusta za Englesku, Mile je u oktobru došao kod nas, bio je kod nas kući nedelju dana i napisao divnu, prelepu reportažu u Ilustrovanoj politici. Ja sam njegove tekstove tempo gutao, njegove sinićeve, to su bili takvi tekstove. On je ono, baš iznad, na 400 strana, prelepa reportaža. Ja kažem, ne mogu, ja 10,5 meseci igram malo da se odmorim. A ovi koji su odmarali 10,5 meseci, neka igraju. No, normalno. Da. Ja ne idem na svetsko prvenstvo. Da. Ali dobro, nije, nikada mi nije bilo žao. Da, vi ste rekli da samo spokojan čovjek može biti uspešan. Tako ja je. Mislim da to i dalje stoji, ali nažalost promenilo se vreme, promenio se sistem vrednosti. I danas ljudi rade jako loše stvari, ali to njih ne izaziva nespokoj. Oni su spokojni, spavaju mirno, a loši su. I, nažalost, mislim da ima mnogo takvih ljudi u našem fudbalu i da je to jedan od razloga zašto je ovakva situacija. Bravo, pa generalno u svijetu se nešto dogodilo u posljednjih 3 decenije zastrašujuće, jer ja ovo zovem civilizacijski paganizam. Uh-huh. Paganima ne možemo zoveti, oni su primitivni za nas, jel? A oni su iznad nas toliko daleko. Unuk, imamo jako sladak i fijan dečkić, dobar gimnazijalac, igra lepo loptu, dugu kosicu imao onako, pa sad malo sređuje se, ljubimac mu je bio Neymar, jel? Sad je, kad vidimo fudbalere danas s ovim frizurom, nesrećama, pa obrani, pa brade, pa užas, ja kažem, jel vidiš zašto služe bundeve? Za eksperimentisanje. I onda neće tako da se šiša. Jeste. Ali to su ljudi bez svesti. Bez skrupula, naravno. Tako da. Je. Ja ih ne računam u ljude. To je za mene niža vrsta. Kako da ne, pa. Svi mi imamo izbor u životu. Je li nam tvorac dao izbor? Jeste. Pa, kad ako malo diskutite sa ljudima, pa kažu, jeste, ali zašto rat ne prekine? A zašto bi prekino rat? Nažalost, mislim da niža vrsta rukovodi našim životima. Tako je, na planeti. To je zastrašujuće. Pa, je li nam Bog dao slobodu izbor? Jeste. Pa zašto bi se on mešao? Jer bismo mi odmah našli razlog, kažemo, evo, dao si nam slobodu, a sad se mešaš. Tako da, ja mislim da je kulminacija svega neobrazovanost, neznanje. Ja imam običaj da kažem ovako, ja sam samo jedan mali, nedostojni Božji rava, koji toliko mnogo želi da zna, a toliko malo zna. Ljudi ne rade na sebi, ne nadgrađuju se. A sve nam je dato da budemo, William James, otac američke psihologije, kaže, kada bi čovjek pravilno usmerio energiju, bio bi u stanju da pokreće planete. Da. Tako da sve je u nama, ali ne znamo da koristimo. Da. I onda, normalno, uvijek je linija manjeg otpora. Kada se uništi porodica, vi ste završili. Ova misija traje hiljadama godina, traje to 20 godina. To je zacrtano pre 2,5 hiljade godina. Ono što ne znamo i čega nismo svesni, premudri Konfučije razgovara sa učenikom pa kaže, ja ništa ne stvaram. Ja samo prenosim. A ovo je sad naišla kategorija koji stvaraju genijalci, a ništa ne znaju. Ništa, ovdje u našem kafiću se priča sve mi stačamo, pa tako odnosno mi je filozofiju. Dobro, vrlo interesantno je to i čuti i uopšte, ako možemo reći, diskutovati na tu temu, mada ipak smo nekako navikli od vas, pa nismo iznenađeni, navikli smo od vas da imate prilično često kritičke stavove usmerene i u današnjem, ne pričam samo da ne mislimo samo na 74. i 82. nego i dan danas imate i isticali ste nekoliko puta, pa i sada ste se, čini mi se, bili prilično onako kontaktirani od naših kolega za vreme prethodnog svetskog prvenstva i tako dalje. Imali ste svoje nekakve svoje kritike, naravno, analize i tako dalje. Gde vidite danas taj naš fudbal u ovom čitavom, upravo ste govorili o ovom današnjem svetu, gde ga vidite? Jel možemo da se merimo? Liga naravno ne može, nije mogla ni tada kad je bilo mnogo jača.
Da, ali reprezentativni fudbal, jel postoji negde gde može da se vidi neke svetlo na kraju tunela? Na kraju tunela. Da, mnogi misle kritike. Ja, pre svega i u životu, u šta me je vodilo? Istina i čistota. Sloboda. Ja prosto, ono što mislim, to ću reći normalno, vodim računa i nikoga ne želim da uvredim, ali sam uvek nudio mesto i oružje obračuna. Izvolite, možda pričamo o bilo čemu. Pa ćemo do diskusijom doći do nekakvog rešenja. Ovde nema diskusije, tu je problem. Nikada mi nismo imali ozbiljne diskusije na nivou struke. A ta struka je nestala, nema je. Mi nemamo struku. Ko uči? Pa to isto kao u školi i u školama. Nemate dobre nastavnike. Šta možete da očekujete od đaka? Kakvi će to biti đaci? Zato što jednostavno, mnogi pametni ljudi, vredni, kvalitetni su se povukli, tiho su se povlačili vremenom, na svim nivoima. Na svim nivoima. I sigurno da je, pogotovo kad pogledate školstvo i razne discipline, fakultete, meni nisu, jasni su mi, znam da su bezvredni i besmisleni. Naše školstvo je bilo najmoćnije. I mi smo imali sreće da budemo deo tog školstva koje nas je usmeravalo. Pa zamislite vi suludu situaciju da studenti ocenuju profesora ili đaci napadaju, to je, mislim, dobro, to je sve smišljeno, to je potpuno jedna druga situacija. Fudbal kod nas, ponovit ću opet, znači mi smo, eto, dar Božji ovde na našim prostorima, generalno, ali nikada nismo znali da od fudbala napravimo industriju. Fudbal je morao da bude naša najmoćnija industrija. Jugoslavija je bila mala zemlja u odnosu na Argentinu, na Brazil, na Englesku i na drugi. A mi smo najveći izvoznici bili fudbalera na planeti. Pa šta to govori? Znači da je neiscrpni su ovi naši prostori. Nažalost, organizacija je ključ svega. Zato što je mikroindustrija, samo se pojedinci, naravno, toga. Čini mi se ta strategija loša generalno, da je to zapravo razlog loših rezultata klubova. Sigurno. A i vaš Partizan je ove sezone imao jako loše rezultate u Evropi. Ma to prosto, ja inače vrlo malo gledam naš fudbal. Zašto? Zato što vreme mi je jako dragoceno. Pogledam nešto. Da ne gubite na to. Ako je. Pametnije je pročitati nešto, sedeti u prirodi, slušati ptice i lepotu i uživati u zelenilu i u cveću. Pogledam kad igraje Zvezda, pa čisto onako. Mi sve što radimo pokušavamo na neprirodan način. Stalno da je derbi, da nije to. Da je to obična utakmica, kao i svaka druga. Derbi je nešto bio drugo. S derbi se živjelo mesec dana. Šta je derbi bio? Mi dobro znamo, Zvezdini novinari su bili sa nama, pratili nas, naš i njih, prosto. Ali su tu bile pikanterije. Jedino se to moglo tu čuti, videti i doživeti. Priče iz Madere. Tako je. Uvijek se setim Radislav Gvozdenović iz Novosti. I onda u Novostima bilo na zadnjoj strani ono uokvireno, jel? I sad pre derbi sa Zvezdom, on onako kaže, Zvezdina šansa je, Zvezda vidi svoju šansu ako Ivan bude čuvao Džaju. I sad, u petkom smo mišli, obično vode, ili subotu pre derbi, da gledamo neki film. I sad srećemo se, Zvezda je pre nas bila i srećemo se ovako u prolazu i Džaja meni kaže, Ivane, ja nemam ništa sa onim. Sa batinim tekstom. Ako znam ko je lupež iza toga. Da, da, da. Ali da, bili smo onako baš i drugari, i prijatelji, prosto, to je ta razlika bila. Nismo ništa ni zamerali, uvek je cirkus, smeh bio. Prosto, stvarala se prava atmosfera za pravi derbi. I kad izađeš iz onog tunela veličanstvenog, pakao, ambijent, zastave, prepun stadija, to je derbi. Pričalo se danima pre i danima posle o derbiju. Živelo se o toga. Ja mislim da se najmanje pričalo kao danas o suđenju, o žalbama, da se mnogo više pričalo o šansama, o fudbalu, o potezima, o golovima. Lepi starima, tako je. To je, nažalost,
Mada, ali morate priznati da i kvalitet, čini mi se, kvalitet kakav? Tadašnjeg futbola i, dan, i ekipa koju igraju derbi i danas meni, bar meni... Ne, to je neuporedivo. Ne mogu to da pojme, jer jednostavno imaju to što imaju, jel? Jasno. Ali kada gledate sa ove distance, ste gledali pre 50 godina, 40, 30 neki igrača i gledate danas, to i atmosfera oko derbija, meni je to potpuno... Dve potpuno različite priče. Momci su igrali ozbiljnu igru nekada. Ajde da kažem, i mi smo gledali ozbiljne momke i bili su nam idoli i ugledali sa njih od Zorana Miladinovića, Vasketa, Joška Skoblar, to su bile kakvi momci, da se sudarite sa njima, kao u beton da udarite, pa to... A ovo danas imam utisak da uklizaš, jedno četvorica će da padnu, prosto... Ono što gledam, a to nije samo kod nas prisutno, gledam evropske utakmice dosta, gledam Engleze, normalno, interesa me najviše, pošto opet tu možete da vidite najviše, ali je svugde došlo do dekadencije i devalvacije fudbala. Zašto? Mnogo ima stranaca, gotovo na ostrvu, ostrvo nije naučilo to. Za mene je nezamislivo kada gledam neku utakmicu sa ostrva, kad vidim da igrač traži od sudije da da kolegi, pa to nekada... Pa sudija bi tistero odmah. Pa to je sada normalno potpuno, da. E, to je taj odnos. Znači, ono je bilo igra viteštva, zdravlja, snage, moći, prosto. Vi kad igrate na Old Traffordu ili na Anfieldu, pa mi vi ste ušli u pakao. Po tom ovde. Joe Jordan, ja uvek se setim, i to je moja priča. Škot, čuveni. Da. Centarfor kakvi. 78. I kasnije, izvinite, i kasnije dugo godina bio pomoćnik Harry Redknapp, veliki moji prijatelji, baš i sa Harry, dopisujemo se i čujemo. 78. na Old Trafford, znači po mom dolasku, prva utakmica, Alan mi da jednu kraću loptu, ja da iznesem, Joe i mene i loptu. I nema faula, naravno. Kako su, šta, da ležim, da se valjem i to. Nekada je bila sramota da padneš. Kad ti u punom sprintu saplete protivnik, dogodi se nešto. Pa ti si brže gore nego dole. Ovi nesrećnici danas valjaju i više provode vremena na talonu nego igrajući utakmicu. Ja nisam mogao da dočekam drugo poluvreme, tako neke 65. minuta, da Joe bude, pustim ga malo da bude bliži lopti isto. I njega i lopti. Završi se utakmica, Joe dođe, rukovanje, dolazi u Southampton. Eto, kakvi su postali prijatelji. Supruga moja je bila u Beogradu za Božić. On me zove kući na Badnje veče. Tu su mu porodica, došli roditelji iz Glazgova. On i supruga i četvoro dece. Da, postoji taj... Ja volim da gledam na tim društvenim mrežama jedan profil koji se zove When Football Was Better. I tu su dominiraju ti snimci 70-ih, 80-ih, hajde po neki iz 90-ih. To, taj sport u odnosu na ovo sada, ova upotreba tehnologije, robotizacije, ponašanje fudbalera i tako dalje, ja ne znam, zaista, zvučit ćemo sad opet kao neki drndoši koji stalno, ali to je, ona je bila esencija fudbala. Bravo. Kao i muzike. 50-te, 60-te, 70-te, 80-te, to je kraj muzike, to je romantika, to je vreme kvaliteta. Pa ovo danas pevač vam traje ili pevačica ili grupa mjesec dana i nestaje. Pa imate Stones i koliko traje? 6 decenija. Mislim, mnoge grupe, Kings i mislim... Mnogo se toga promenilo i u tom smislu. Pa kako ba, sve se promenilo. Nije upravo to... 280 godina. Da, da. Pa je upravo to, nova tehnologija, čemu služi ona? Pa zdravo sportsko oko, fudbalsko za sekundu, vidi da li je opsada ili nije, da li je faul ili nije. Evo, juče, prekjuče ga, utakmica traje na ostru 110 minuta. Kakva je to utakmica? Da. Čemu to služi? Namena je potpuno drugačija. E, to je ono što ljudi nisu, nažalost, shvatili i nakapiraju. Imajući u vidu to sve što ste znali o ostravskom fudbalu i kao igrač i to iskustvo koje ste stekli, je li vam to pomoglo da spremite ekipu Partizana u onoj čuvenoj utakmici u Glazgovu, onih 5-4 protiv Celtika, kada ste bili trener Partizana? Bilo je, prva utakmica se igrala u Mostaru, čini se. U Mostaru, tako je. 2-1 smo pobedili. Ono što je najlepše u tome, ja sam inače po prirodi samouveren, verujem, znam šta mogu i koliko mogu, i zato sam uvijek nudio oružje mesto obraća. I sada dolazimo u Glasgow, dočekuje nas McGee,
Jack McGee, čerman Celtica, inače i predsednik Fudbalskog saveza Škotske, jedan divan čovek, a on me je preporučio kasnije Dundee United, jeste. I sad, na nekih, to je znači dan pred utakmicu, Barry Davis, jedan od najčuvenijih engleskih komentatora, dolazi ruča sa mnom i kaže, Ivan, ili nije problem da mi malo igrače ovako predstaviš i to, nikakav problem. I sad nastavljamo, on mi posle toga pričao, kaže, dobro, ti znaš šta je Parkhead. Nema na planeti, ne postoji ništa slično. Inače, milostiv klub i to je moj omiljeni klub. Kaže, kako misliš da igraš? Kažem, da, igraćemo vrlo prosto. Kako misliš da igraš? Pa napašćemo i sa 4 u špicu. Ma ne, kaže, ti se šali sa mnom. I onda je on u komentaru, haj, laz, kaže, kad mi Ivan rekao, ja sam mislio da mi se on ruga, da me zafrkava. Kaže, ovo je najveličanstvenija utakmica koju je jedan klub odigrao ikada na ostrvu i na Parkheadu. A ono što, zašto mi, jer mi ne poštujemo vrednosti i kvalitet. Vi znate da je pre, znači, svojih 12 godina, tad sam sa Pantićem, ovim radili smo na SOS-u, divno je mislio, sat i po, UEFA je proglasila našu utakmicu na Parkheadu među 10 najboljih u istoriji fudbala, jer vi to znate. Pa to treba da bude jednom nedeljnu utakmicu Celtic Partizan na televiziji za mlade i za ove koji se bave strukom i koji žele nešto da naprave od naše fudbala. Jel vi znate da ta utakmica nije bila prenošena direktno na tadašnju televiziju? Strašno. Znači, to su tužne stvari. Sutradan je emitovan snimak zbog, i to na pritisak javnosti. Više srećni ljudi ili... Ne, nisu još postali srećni ljudi, jer to je bilo 89. godine, tako. 89. da, da. 89. još je bilo Jugoslavije, znači tada se ni... Ono, pa znaš, ono kao bilo je, obezbedili smo prenos u poslednji čas, ili... Uvijek je tako bilo, nikad nisi imao te utakmice u Evrokupovima, imao si nekada, ali kad imaš 4-5 predstavnika, pa onda se, ne znam, kup šampiona igra Hajduk ili nemam pojma, oni se prenose Partizan ili Zvezda, ako se dogovori, pa onda televizija Beograd ulaže dodatne pare i tako dalje, van onog GRT sistema i tako, to je svašta, mislim, mnogo su bile komplikovane stvari. Pa ima li šta lepše, na konferenciji za štampu u Groningenu, pred utakmicu sa Groningenom, njihov menadžer kaže, evo, poklanjam vam kao kolegi VHS kasetu, kaže, utakmica Celtic Partizan među 2000 koliko ima ove za mene broj 1. Ali, šta to ima veze ovde, to nebitno i nevažno. I to je bila utakmica, to je bila utakmica gde onaj Đekanovski, ili tako, dao 4 gola. Jeste. A i opet je Partizan prošao. Jeste. Razgovaramo pred utakmicu, David i ja, on je radio za BBC, Radio Scotland u tunelu na pola sata pred utakmicu i David kaže, dobro, legenda Celtica i školskog fudbala, Ivane, ti znaš šta je Parkhead i to, da, znam, pa kako misli da će tvoja ekipa igrati, kažem, igraće super, pa kako super, pa lepo, pa šta misliš, pobednik hoće, pa kažem, postoji samo jedan pobednik, to smo mi. 30 sekundi ne progovara i onda nastavljamo razgovar. Prosto, Znači, bili ste potpuno uvereni? Si, ne. Identično se dogodilo kad smo osvojili školski kup Rangers Mašinerija. To je među 3 najbolje ekipe na svetu. Pa zamislite, vi u ekipi imate Haitley, Stevenson, 3 standarda engleska repstivca i 9 škotskih. To su oni kasnije kad su igrali protiv Zvezde, kad ih je Zvezda... Na putu do Barija, to je taj glazbenik. Jeste, Rangers. A Robertson, John Robertson, levi bek, nisam boljeg beka levio. Čudo igrač. Goff, McPherson, Jury, Ferguson, McCall, sve škotski repstivci. A mi nemamo ni jednog. Dundee United. I sad, to je interesantna priča, jer kad sam došao u Dundee United, igramo, to je bilo negde septembra protiv Rangersa na Tanadajsu kod nas. I Rangers lagano onako 3-1 nas dobije, sad konferencija za štampu posle utakmice i pitaju me novinari šta mislim. I to kaže, pa, znate kako, Rangers je ozbiljna ekipa, moji mladi tigrovi su mislili da mogu da se igraju sa ovim odraslima, oni baš i nemaju mnogo milosti.
Rekao, jedva čekam na sledeći susret. Što da oni gledaju, šta ovaj priča, o čemu ovaj priča. Igramo 10. decembra, 3. ili 10. decembar, igramo u Glazgovu. Ja u utorak večer idem sa mojim komercijalnom direktorom, skoro prošle godine sam bio gost u Dandiju, pa smo se sreli i on stalno tu priču iznosi ovako, kad smo zajedno na skupovima. Gledamo za ostalu utakmicu Rangers Aberdeen. Aberdeen povede 1-0, ali Kukavički imali su sjajnu ekipu, izgube 2-1 i ja posle 5 minuta, 10 možda u drugom poluvremenu, rekao, Bobi, idemo. Kaže, šta, nećete gledaš do kraja? Ne, ne, rekao, ja sam vidio i posle 10 minuta, ali dobro, sačekali smo, rekao, malo, ajde da vidimo još nešto. U petak ja na konferenciji izjavim da ćemo i pregaziti kao plitak potak. Zemljotres od 29 stepeni, Merkel ništa nije za to. Novine, televizija, radio, grme. A supruge stanovali smo u divnom Brotiferiju, tu se reka Tej uliva u Severno more, tu je onaj čuveni Tej Bridge, a inače dva najveća školska futbalera su baš iz tog mesta, Peter Lorimer iz Leeds Uniteda, Sedmica i Andy Gray. Igrali smo mnogo utakmica jedan protiv drugog i kada je bio u Wolverhamptonu i Evertonu. Ja se ne javljam na telefon i sutra da smo na Ibroxu, u 5 do 3 ekipa izlazi na teren, ja čekam zadnji sekund. U tunelu sreće Mihaličenka, i on se javlja, izlazim iz tunela, 55.000 zviždi. Ko sam ja da kažem da ćemo mi moćni Rangers da pregazimo kao plitak potak. A to milosti dvorac naš tako lepo servira. Sad levo je naša klupa, ja sednem, prekrstim ruke, počinje utakmica. 21. sekund, 1-0, daju Boman, 1-0 za nas. 15. minut, padi Konoli 2-0. 21. Craig Brewster, 3-0. U transu ovih naših 1500 tamo skandira da ustanem, ja ustanem ovi opet, svište. Gordan Petrić, posle utakmice, kaže, šefe, ja... Je li on igrao tada za Dandi? Da, ja sam ga doveo u novembru, ja mislim da je bilo. Kaže, mi dajemo golo, vi sedite na klupi, ne pomerate se. Pa kažemo, što bi se pomerao kad sam znao? I sad, završite, utakmica 3-0, najteži poraz Rangersa na Ibroxu za 6 godina. Skoro ste bili u Daniju ponovo, pa su vas dočekali, bukvalo to sam gledao snimak, da, vaš je bilo... 5 dana čak, i utakmica je bila organizovana tako, ja sam imao let u 6 iz Edimburga, da u 12 bude protiv Hibernijana, i onda, eto, da izađem da pozdravim publiku. I dolazi Greg, domaći naš. Kaže, Ivane, Volta je završio, kako Volta završio ekspresno, ono, čekaju vas novinari, ono, 50 njih stoji, to je tamo Stočić, mikrofon, i rekao, za 5 minuta kad završim, šta da završim? Ja sad ću ja vas da dresiram, ali tako je bilo, ja sam ih vodio kako sam ja hteo, uvek je tako bilo. Ja idem korak ispred, prosto znam šta su, ja sam na prvom našem sastanku u Dandiju, sve sam ih pozvao, izvolite, šta ćete, viski, konjak, oni u šoku, jer prethodni menadžer držao konferencije sa njima sa stepenika, oni su tu dolno sa stepenika. Ja kažem, koliko budete korektni, ja sam 24 za vas, mi smo u istom poslu, prema tome radimo za i u interesu. Ja, dođe Greg posle 5 minuta, da kažem, da, pitao ćeš doći, oću, evo još 3 minuta završao, ja toga posle 3, da, završio sam, sad ću brzo, i sad ja dolazim, njih 50 je, i on kaže, on izvoli sedi, ne, ne, ako bit će vrlo kratak. A u prvom redu su novinar Ken Robertson, jedan divan, koji je obožavao jugoslovenski futbal još iz vremena Šekija i one naše generacije sjajne, i neki McLean iz Ekspresa. I vidim Ken, jedan je drugi, zadovoljno, kaže, Ivane, sve što si obećao, to si ispunio. I sad on zna moj odgovor, ja ga ne gledam, upirem prst u ove druge. I kažem, da, zato u buduće slušajte. I okrenem se, kako se zinuli da me pitaju nešto i dan danas sam otvoren, izađem napolje. To je najkraća konferencija u istoriji. E to je, nedostaje generalno na terenu i van terena karaktera. Nedostaje, mislim, slobode, kreativnosti, jer jednostavno, kako kaže predivno, Dr. Valerij Sjenjanikov u knjizi Kraj sveta ili kraj tame, kaže, civilizacije i društva su, kaže, veoma i teško bolesni, a ta bolest se zove egoizam. Ljudi, mislim,
prihvatit će i ono što nijedno nedostojanstveno biće prihvatilo. Pa pogledamo naše ove trenere. Ovi su Zvezdi smenili ovog dečka pre kad, koliko godina, pa ga doveli u Čukarički promeni trenera posle 3, 4, 5, koliko kola. Onaj trener tamo iz nekog drugog kluba promeni 5 klubova u sezoni. Pa čekajte, kakve su to uprave? Ko to radi u tim upravama? Pa šta ti treneri mogu da urade i da stvore? To je činjenica da se, pa mi smo ovde par puta konstatovali da se prosečno promeni koliko... Pa 20, preko 20, preko 20 u sezoni trenera da. U Srpskoj ligi. Pa o kakvom to mi kontinuitetu i radu govorimo? Jedan škotski menadžer, kad sam ja došao, da on je posle 3 dana zove na klubu Visegradica, zove i kaže, gospodin Ivan, imate na vezi nekog menadžera i to, dobro da vidi šta hoće, dobar dan, ja sam taj i taj u redu, ja sam menadžer Billy McKinley-a, a Billy McKinley je sad menadžer Davida Moisa u VSM-u, sjajni igrač, dečki će bio, pošto ja sam ga baš napravio igračem, to mu je bila najbolja sezona, ušao u reprezentaciju Škotske, posle otišao za Blackburn i Fulham. Dobro, šta o čemu je? Kaže, moj igrač je nezadovoljan statusom. Kakvim statusom nezadovoljan? Dobro, i šta bi ti? Kaže, pa da ga stavite na transfer. Kaže, slušaj, dobro. Sad si zvao i dok sam ja ovde, ovo je bolest zaboravi. I on sutradan u novinama, imam golac lud, rekao mi da se ne javim na klub. Pa šta biste vi, svaki 6 meseci da igrač ide na transfer, pa šta je, koji je naš posao onda? Koji je naš... Dečko najbolju sezonu u karijeri je imao. Kažem, otišao u reprezentaciju i velike stvari doživao ga i drago mi, baš radujem se kad ga vidim. Pa ne prašta se, mislim, to je biznis koji se ne prašta, posao je tako, pa... To je industrija zapravo koja je... Meni dalje Ranijerijeva zapravo sudbina najfrapantnija. Čovjek uzme titulu sa Leicesterom na pravdi Boga, i posle 10 kola u narodnom, možda malo više bilo, u narodnom sezoni dobio otkaz. Evo, najbolji primjer je u Cardiffu, vlasnici su ovi iz Malezije. Cardiff je potencijal svetski, čudo stadion, mislim, neviđeno. Kontroverzni ovi vlasnici dosta, da. Nijedan nije... Nekontroverzan. Prosto znamo zašto su tu. Leeds United je sleeping giant, to je čudo, mislim. A nikada Italijan je bio 10-15 godina, onaj koji je 10 klubova promenio u 3 meseca. Njegov sin smeni menadžera i dovede svog prijatelja koji je bio zadužen za održavanje terena. Groundsmana. Postavi za menadžera. Pa čaj, mislim. Dobro, kod nas vozači... Bilo je i toga i kod nas, da... Bilo je toga i kod nas. Kod nas ima svega. Mi smo preteče. Pa to ko ću da kaže. Kod nas više nisu ni kontroverzni, nego su mainstream vlasnici, da. Meni je žao, jer uvek smo imali divnih igrača i trenera, prekrasnih pedagoga. Ono što je potpuno nestalo iz naših posle, ja uvek u diskusijama i sa kolegama i ovako i sa štampom, posao, ja sam trener, ali sam pre svega pedagog i psiholog. Moj posao je da motiviram igrače, da ih dovedem u stanje, to što sam radio u Glazgovu, što sam radio na Hampden Parku, na mojim omiljenim stadionima. To je moj posao, a to... Pa zamislite bi sad, ja treba da učim igrača koji je došao u Partizan, u Dundee United, u Rangers, da ga učim nekim elementarnim stvarima. Zašto je Rory McManamy? Za mene, to sam u par intervju uz Briana Clougha i Harry Redknappa, najbolji menadžer u Engleskoj. Zato što je bio šmeker. Pa zamislite vi na jednom mestu. Onda smo pričali, Keegan, Shannon, Ball, Watson, Charlie Jones, Shilton i drugo. Pa šta ćeš ti to nas da učiš? On je imao u glavi i zato je, mi smo bili najmoćnije ekipa kod kući. Ja mislim da se zbog toga i tamo koristi termin menadžer, koji je u odnosu na kod nas trener. Kod nas trener trenira i to je normalna stvar. Ali oni imaju toliko savršen sistem da menadžer je upravo neko ko okupi toliko zvezda u celinu i daje im uloge. Meni odgovara uloga menadžera. Menadžer u klubu obavlja sve. Sve,
Transfer politika. Tako, znači kontrola i sekretari, i doktori, terapeuti, treneri, sve to moj posao bio u Dundee Unitedu. Ovde to ne može da prođe. Pa ne može, zato što imamo prepametnih i sposobnih ovi drugi, van struke. Ja znam za par vaših kolega, da ih sad ne pominjamo, koji su želeli to da urade i nisu uspeli. Ovde kod nas. Ovde kod nas. Ali u Evropi je u principu takođe... Da, dominira, da. Mislim, prosto, ovde, znate kako funkcioniše ovde? Oni bi da sastavljaju tim, ja sam imao ovde par sukoba, su bili važni ljudi, važni za njih, za mene nebitni, nevažni, koji bi da se pitaju, da odlučuju da ti neke stvari isporuče. Nemoj, ja sam mnogo slobodan, ja sam svoj, prema tome, ja odgovaram za svoj posao. Pa ću, ako sam kriv i odgovoran, molim, ja sam s tim konsekvencu. A ne vi da sastavljate, radite, a ja da odgovaram. E, to su današnji treneri i menadžeri. Nesreća je jedna i meni je jako žao, prosto, za početak, vi nemate trenersku organizaciju koja će štititi trenere. Igračko, pa to sve postoji u normalnom futbolskom svetu. Ja znam, recimo, koliko se, Taylor je bio, bili smo jako dobri, on je bio 30-40 godina prvi čovek udruženja profesionalaca. Znači, oni odlučuju i pitaju se da li će neko doći ili ne, u odnosu na kvalitet i na mnoge stvari. Ono što je bilo veličanstveno na ostru, kad sam ja došao, samo su dva stranca bila dozvoljena. Samo dva stranca. To je dugo trajalo, da. Dugo je trajalo, ali ima još nešto mnogo moćnije što pokazuje zašto je ostrvo bilo vanzemaljsko kada je fudbal u pitanju. 11 igrača je bilo na terenu, a samo jedan na klupi. On je bio i levo krilo i golman. Da. Pa po čemu? Pa dobro, i zamene nisu postale, boga mi... Dugo, nisi mogli da meniš igrače. Ne, sećam, finale Evropskog prvenstva 68. kad je igrala Jugoslavija sa Italijom i povredio se Osim. Da, jest. I nema zamena. Pa da. 60 igrača imaš. Jasno, vidiš. I tako smo primili onaj gol pred kraj novo. Jeste. Tako da, prosto, sigurno da sve leži u organizaciji. Da. A pratite Southampton sad? Kako da ne, pa mislim... To je naš klub. Southampton je u krvi prosto, veličanstveno. Del je nezaboravan i jedinstven bio na ostru. Niko nije volao da dođe. Liverpool, Kenny, Graham, društvo, ono, da igramo na drugim planetama, samo tu da... A kad je St. Mary's napravljen? Ja sad ne mogu da se... Pa St. Mary's je negde tu... Krajem 90. Tako je. Baš smo uživo u programu bili, poslednja utakmica na delu se igra, Lori McManam i Peter Rodriguez, onaj koji je 76. poneo trofej, kada je sad u tempu dobio Manchester United u finalu kupa, i ja iz Beograda. Jedan dug razgovor, onako. I to sam je rekao, odlaskom sa dela, veliki deo istorije nestaje. Veliki deo. Ja sam često bio gost i sad u jednoj velikoj emisiji u Glasgowu, kada su hteli Parkhead da prebacaju u Iskel Bride. Bio je Charlie Nicholas, kodači McPhersona, predsednik olimpijskog komiteta. Ja kažem, znate, kada govorite i kažete Celtic, vi znate da je to Parkhead. Kad kažete Parkhead, vi znate da je to Celtic. Onoga trenutka kad ode, više to neće biti to. Jeste posekli nešto, krećete iz početka i od nula i treba će mnogo, mnogo, mnogo vremena da dostignete. Ne, taj nivo nikad ne možete više dostići. Jer ono, mislim, prosto, kažete Parkhead, pa to je Jimmy Johnston. Za mene jedan od, uz George Besta i sa Georgea sam proveo toliko vremena. A George Besta sam teo ispitati. Gde ste proveli vremena? U Bournemouthu. U Bournemouthu. Gde? U kafanama ili o to pitam? Ne, George i ja smo posle treninga znali tako da satima ostanemo i uz priču. Igrali smo i dosta ovih testimonijali utakmica. George je jedan divan, izuzetan, jedna divna duša, mislim, jedan tako blag, divan. Poslednji put smo se sreli, nažalost, Milan Mandarić je bio vlasnik Portsmouta. On je mnogo volao Đorđa i Đorđ njega, Milan je mnogo uradio za Besta. I tu smo se sreli, ja smo bili gosti isto i sad tako za šankom.
A bili smo na ručku i onda... Izvinjam se, samo znate da je Đorđe nazvao sina po Milanu. Po Milanu, da, da. Milan je bio ovde, pa nam je to pričao. Znam, znam, tako da ne. I, nažalost, on ovako puna šaka lekova kaže, ej, vidiš, kaže, Ivane, ja na ovome živim. Posle 6 meseci je i umrao. Pa došlo je na naplatu sve sada. Nikada u istoriji fudbala, bilo je divnih fudbalera, velikih i tako dalje, nikada ništa ne može da priđe George Bestu. Sa 17 godina George Best je bio 5. Beatles. Šta pričamo? Ready, Steady, Go emisija, Rolling Stones i The Last Time, baš jedan od mojih omiljenijih hitova, George je gost u studiju. Da, on je bio zapravo ikona neke engleske... Futbala. I ne samo futbala, nego čitali... To je bilo oko njega. Tako da kažem, toliko smo proveli u priči. Kaže on, dotakli smo se utakmice u Beogradu 66. godine. Ja sam bio u 4. gimnaziji, jel? I šta je bilo ono naređenje, ko napusti, nema šanse da ne gledamo utakmicu. Nastavu, da. Nastavu. Biće malte ne izbačeni iz škole. Partizan, Manchester United. Polufinale Kupa evropskih šampiona, tako je 66. A Manchester, zamislite vi, takvih igrača ni približno nema. Bobby Charlton, Dennis Law, George Best, Nobby Stiles, Brian Kidd, Folker, Dan Brennan. Pa kako da nema šanse da... I kaže George, ja sećam te utakmice, Manchester je trebao da nas onako lagano dobije, 4-5 razlike. George to prođe, lagano. Dennis Law promaši sa 2 metra i George bi promašio. Nije trebalo da igra u Beogradu, imao je problem sa meniskusom. Na sreću našu da nije igra u Manchesteru. Jele, po povratku operisao meniskus. Izgubimo 1-0 Bobby Charltonu u drugom poluvremenu, 25. sa 25 metara, da, strašan gol. E, što ću da kažem, u fudbalu više nikada to neće postojati. Manchester United i Leeds United, tih 60. i 70. To kada pređete centar, to je opšte narodno veselje. Mi u Manchesteru, lopta je prešla 5 puta. Nema šanse, kakvice. To je pakao, a to su, ono čemu smo u početku pričali, to su bili pravi momci, ozbiljni, mislim, atlete, vukovi. Tako da više, nažalost, takvih utakmica prosto nema. A zašto mi ne koristimo prilike, kažem, najveličanstvenije? Pa ko je, ajde ovako da... Da budemo realni, ko je to još od velikih klubova i čija je utakmica uvrštena u 10 najboljih svih vremena? Čija? Koja? Pa moguće da mi ne znamo ništa, baš da poštujemo, da cenimo to. Ali mi to ne radimo samo u sportu, nego inače, sve i kultura i tradicije i sve. Devalviramo sigurno. Pa ne. Da. Mislim, mi bi, meni je ovaj razgovor, naravno, ovaj razgovor mi je bio divan i u principu sve na sadašnjost, odmah nas vrati u prošlost, ali nekako sam baš uživao, to je taj duh i to je bilo vreme kada je džentlmenstvo u stvari dominiralo i zato mi je mnogo drago što ste bili kod nas jer vi ste pravi džentlmen i to je zapravo. Hvala, drago mi je da... Šolju i da se spremiš da izgubiš kviz. Ivane, želim ću vas da se potpišete ovde kao i svi naši gosti. Hoću. Vidi, kakav je Ivan, kako mu radi glava i mozak i sećanje, mislim da ako je iz tog vremena da sam totalni outsider. Sada ćeš da vidiš. Zove me novinarka iz Zagreba, pre 10 meseci imao je veliki razgovor i završamo ga, ona kaže, Bože, kako je moguće da vi se takvih detalja sećate, kaže, kad razgovaram s ovim mlađim, oni ne znaju šta je bilo pre 50 godina. To je to. Ali moraš voleti to. To je to. Evo ovako, znači, imamo samo 5 faza, 5 rečenica, ja pretpostavljam da ćete pogoditi možda iz prve, da ti nećeš, nadam se da ti nećeš danas pogoditi, ali dobro. Znači, Ivane, 16 godina sam bio na Bowling Groundu. Znači, West Ham. 16 godina. Ne mora ti iz prve, možda. Da, da. Bio sam prvak sveta. A, Bobby Moore. Eto, bravo, bravo. Da napokon izgubim.
A da, ali vidi kako kako. Bobby Moore, Martin Peters, sreli smo se, dobro, Bobija sam ranije, sreo Martina sa Harijem 90-ih. A stigali bi ovi proti Bobby? Ne, on je ipak završio karijeru. On je završio karijeru, Bobby je stariji od mene, jedno 13-14 godina. Da, ni Martin. To je ta generacija 66. Alan je bio najmlađi, 21 godinu u toj generaciji. I kad je umro i govore držao čuveni Gordon Banks u Winchesteru, on kaže, uvek smo ga zvali naša beba, jer on je bio, vi su svi bili dosta stariji, ali čudo je bio igrač, Bobby Moore je bio čudo je igrač. Je li prešla lopta gol crtu Jeffa Hursta? 50-50. I dan danas. Evo, i dan svijem, danas. Svijem grazi, 60 kaže, godina skoro da. Nakon toga i dan danas. I 160. Da. 50-50. I zato mi je drago što to nije bilo vara. I meni. Da. Inače bi utakmica trajala ko zna dokle. Da, i nešto bi bilo... Pričali smo o tome, bio nam je Mažić, pričali smo i Viško ima taj stav i on nije... s jedne strane sam vrlo saglasan s njim u smislu neke... ne bi bilo nekih emocija, ne bi bilo nekih memorija, ne bi bilo sećanja na neke divne utakmice da je postojao VAR. To bi se zaboravilo. Sigurno, uništeno bi mnogo toga bilo. To sada me... je to već neka vrsta neke high-tech. Više me posjeća upravo ono što smo se dotakli. To je cirkus amerikanizacije. I brane te stavove današnje. Nove generacije su navikle na to. Zato što ne znaju za bolje. Mislim, ono što me raduje da su i naša deca, ćerke naše, mnogo pratili i dan danas vole tu muziku. 60. i 70. i 80. i slušaju i unuk koji to prihvata, kao i fudbal. I on gleda i često sednemo i pričamo. Deko, ovo ovako, ono onako, tako je. Pretpostavljam da se vi slažete, kao da je muzika, naravno, i rock'n'roll, kao deo muzike, umetnost, fudbal, dobar fudbal je takođe, po mojom mišljenju, vrsta umetnosti, ne u klasičnom smislu kada tretiramo šta je umetnost, ali fudbal može biti umetnost. E, upravo iz tog razloga umetnost ne zastareva. Nikada. Znači, i dobra muzika, bilo ove iz 60-ih ili bilo kad, kao i fudbal. Ja mislim, kad vidite dobrog igrača danas, pustite poteze, ne znam, nekog iz 60-ih, 70-ih, 80-ih, uvijek je dobar igrač, dobar igrač. Vrhunski igrač, vrhunski igrač. Pa ne može, prosto, muzika malo pre što smo se dotakli, pa 50-ih, Chuck Berry, on je otac rock'n'rolla, Buddy Holly, Muddy Waters, B.B. King, John Lee Hooker, prosto... Svi oni su ostavili neki trag. A to su 50-ih, znači. I pamte se dan danas, evo, posle 70-80 godina se slušao. To je večno. Pa kao i fudbal, isto. Jer fudbal bi se sa ovim potpuno... Pa kažem, zamislite vi sada, na klupi imate jednog igrača. Da. Pa zamislite danas to da kažete, ajde da se vratimo malo da... unapredimo igru, da uradimo nešto za igru. To je to. Imate evropsko prvenstvo, imate 11 igrača, nemate pravo na zamenu. Danas hoće da vode 39. Smešno, da. Prvenstvo na kojem igraš 3 utakmice, mislim. Uništavaju, pa to je fudbal se uništava sistematski. Sad čujem neka pravila nova koje predviđaju tamo. Čak i predlaže ovaj nesretni Platini kao rukomet. Na šta bi to ličilo? Da ove leteće izmene kao hokej. Kaka je to igra? Ivane, hvala vam puno. Zadovoljstvo mi je bilo sa vama. Ja vam želim, u stvari želim sebi, kad dođemo u vaše godine, što neće baš biti, bit će dosta brzo ipak, da nemam vašu kičmu, ali u bukvalnom smislu, ali želim da zadržim vašu kičmu u metaforičkom smislu i želim da imam pa bar 50% vašeg uma koji je dalje briljanta, zaista ta imena što ste sačuvali, sve ste sačuvali, tako da... Hvala najlepše, drago mi je da smo se videli. Jer uvijek je lepo sa ljudima koji osjećaju i razumeju i pripadaju fudbalu, diskutovati i pričati i muzici. To su dve najlepše stvari koje nam je Tvorac dao uz ljubav prema prirodi. Potpuno se slažem. Hvala, ajmo Fajrenci.